Na zadovoljstvo ljubitelja futbola kao i uprave i članova, futbalski klub Bor 1919 povodom Dana rudara Srbije 6. avgusta u 17. sati na gradskom stadionu će dočekati Beogradski futbalski klub Partizan. Poziv na ovaj značajan i zanimljiv sportski događaj svim boranima uputili su predstavnici Borskog futbalskog kluba. Za Bor i za ceo grad sutra u 17. časova gostuje futbalski klub Partizan u čast Dana rudara i tako da će oni upriličiti to ovde to slavlje i odigrat ćemo tu utakmicu protiv njih. To će nam biti neka kontrolna utakmica pred početak prvenstva, tako da vidimo gde se nalazimo, šta smo uradili do sada i dok smo stigli u pripremama i u formiranju novog tima, ali generalno i novog kluba koji funkcioniše na neki bolji način i nadamo se samo uspesima. Pa očekivanja su, kao uvek, mi smo došli kao nova uprava, došli smo samo sa najvećim ciljevima, iako smo došli i zatekli smo klub u zoni, to je zonaška liga, mi se tako uopšte ne ponašamo i ne ophodimo se prema radu i tako zahtevamo od predsednika pa nadalje kluba, tako da ponašamo se kao da smo već prva ili super liga. Hteo bih još jednu stvar da naglasim, da smo mi kao uprava nova postavili sebi tri neka prioriteta za dalje funkcionisanje rada kluba. Prvi je taj, da kažem, kratkoročni, to je ulazak seniora u viši rang takmičenja. I naravno sledeće godine, svake godine imamo takav cilj dok ne dođemo do Super lige. Drugi cilj nam je, što nam je, da kažem, prioritet veliki, formiranje svih mlađih selekcija, od omladinaca pa nadalje, koji će biti svi prijavljeni u RIS ligu da će igrati, a uprava na čelu sa predsednikom kluba i sa svim pomoći od grada, radimo na tome da se stvore uslovi kakav malo će klubova u zemlji, ne samo ovde kod nas, imati takve uslove za rad i za razvoj mladinaca. Mi ćemo od ove sezone nakon duže vremena prijaviti dve selekcije u RIS takmičenja, to će biti selekcija kadeta i selekcija pionira. Opet napomenjem, nakon nekog perioda gde nismo učestvovali u tom takmičenju, vraćamo se i radit ćemo na tome da sve naše selekcije od sledeće sezone igraju pod okriljem RIS-a, jer je to najkvalitetnije takmičenje koje postoji na našem regionu Istočne Srbije. Ono što je bitno da kažem takođe da će deca imati dobre uslove što se tiče rada, pojačat ćemo i trenerski kadar, dobit će opremu, članarina ostaje besplatna, što je vrlo bitno kako njima, tako i roditeljima, bit će im obezbeđen prevoz, hrana za svaku utakmicu, tako da je to nešto što mislim da znači svima i nadamo se da će to biti jedan podsticaj za svu decu da se opet vrate i da zajedno sa nama rade na jačanju svih mlađih kategorija. Od sledeće sezone ćemo 99% imati i omladince, radit ćemo baš na tome da mlađe kategorije budu neka pokretačka osnova prvog tima. Trenerski kadar pojačan je dolaskom Đorđa Kokovića, sportiste sa bogatom trenerskom karijerom u zemlji i inostranstvu, čiji će rad već za nekoliko meseci pokazati prve rezultate, kažu u fudbalskom klubu Bor 1919.